životni moto jeste da volim ono što mi je dato. Kaže jedna stara poslovica da ako ti život da limun, a ti nemoj da očajavaš, nego napravi limunadu. I ima još nešto što sam, pošto sam imala u svom životu i teških trenutaka, naučila, a to je jedna opet stara latinska poslovica, novi život iz rana. Život je sila i zato ga treba slaviti. Dobrodošli. Dobroveče, još jednu iskrenu priču vas pozivamo i govorit ćemo o tome svakako šta je istina. Ima li istina dva lica, vidimo li različito iste pojave oko nas i kako živimo neke slične okolnosti života koje su nam date. Sa velikim poštovanjem i sa velikom zahvalnošću večeras vam predstavljam moju gošću, gospođa Sanda Rašković-Ivić. Dobrodošli. Dobroveče, još bolje vas našla, vas i naše gledalce. Kada kažete istina, kada kažemo istina, ima li zapravo istina, iskrenost, više lica? Istina sigurno ima više lica zato što zavisi od onoga ko percipira istinu. Najbolje o istini govori onaj film Rašomon gde je samo jedna priča, a to je napad onih razbojnika na japansku princezu. Mislim da je bilo 12 ili 13 učesnika te Rašomonijade, odnosno te priče svako od njih je video na različite načine. A i sam Andrić kada je recimo pisao o Bosni, govorio je da istina i u Bosni, i o Bosni ima više lica. Kako vi saopštavate istinu? Kako ste vi saopštavali istinu? Možda da se vratimo u neka druga vremena koja su iza nas i postojalo je više različitih verzija događaja koje ste, nažalost, preživljavali. Svakako, svako ima svoju percepciju istine, bila ona odnosila se ona na neku grupu ili neka individualna istina. Svakako kad su u pitanju bolesnici, ajde da krenemo prvo od toga, zato što je moj osnovni identitet, identitet lekara. Ja sam provela ceo moj vek skoro u lekarskoj ordinaciji kao psihijatar i znam da mi je uvek bilo jako teško kada bih roditeljima trebala da kažem da njihovo dete boli od šizofrenije, jer to je najteža duševna bolest. I uvek bi tu istinu gledala da im saopštim vrlo nežno, vrlo dozirano, da u toj istini saopštavajući je ostavim jedan prozor nade u stvari da se to može rešiti, da se može izlečiti, da se uz borbu, uz posvećivanje cele porodice pa i samog bolesnika stvari nekako mogu ipak završiti jednim happy endom, da tako kažem. S druge strane, političke istine, one se uvek saopštavaju mnogo brutalnije i tu nekako nisam imala te dileme, ali svejedno, uvek svaki čovek kada istinu saopštava, je saopštava tako da treba da pazi da tom istinom ne povredi, ne obeshrabri nekog drugog. Sigurno će ga naljutiti, jer istina vrlo često može i da naljuti. Istine retko nam donose, pogotovo kad ih drugima saopštavamo, donose neko veliko olakšanje odmah. Naravno, kasnije da. Istina je inače jako dobra i moj pokojni otac je govorio da treba propisivati istinu tri puta dnevno na recept, jer ona na duge staze zaista deluje lekovito. Ali kao i svaki lek, malo je grka dok se guta. Kako i na koji način je vaš otac osvetlio vama put? Šta su možda najznačajnije stvari kojih se sećate? Pre svega, moj otac i moji roditelji oboje, naravno, su osvetlili meni put jednom velikom ljubavlju, velikom iskrenošću prema meni,
jednom željom da mi daju slobodu. I to su sve stvari koje su, znači, ljubav, i, ali ne ona posesivna koja hoće da zadrži dete. Moj otac je smatrao da deci treba dati krila i pomoći im da nauče da lete i da polete. I to je nešto što je jako važno. Učio me kako da budem slobodna, da budem svoja, da se ne plašim da izrazim svoja osjećanja i da izrazim svoje misli, bez obzira na to koliko će me to koštati. Naravno, nije me učio da srljam, ali me je učio da se ne treba plašiti. Naravno, u svemu tome me učio i načinu kako da se te misli izražavaju. Jer, evo, opet, ja volim mnogo te poslovice, dikte, sentence i ostalo. Stari Rimljani kažu, est modus in rebus, postoji način u stvarima. Znači, različite i najgore stvari možete da kažete na jedan lijep način, a da nikoga ne naljutite, ili da ljudima bude čak i lakše kada su ih čuli, bez obzira što ih je to negde pomelo. Italijani su, recimo, majstori za to. Ja sam bila ambasador u Italiji i videla sam koliko Italijani imaju to da umeju stvari da kažu i ružne stvari da vam kažu tako da vas ne zaboli mnogo. Da, na drugačiji način. Sa druge strane, govorimo o emocijama, govorili ste također o svojim ranim emocijama, o nekoj vrsti prve ljubavi, jel? Pa možda negde i pogrešimo, verovatno se promenimo kao ljudi, sazremo i negde stasamo u drugačije ličnosti. Jeste li oprostili, imali, kako da kažem, potrebu da oprostite sebi za možda taj prvi izbor koji je bio drugačiji? Naravno. Ja strašno volim jednu definiciju iskustva koja kaže iskustvo je vlastita koža puna ožiljaka. Ne možete da imate iskustvo ako niste neke ožiljke na toj svojoj koži, znate, osjetili i da su vam oni zarasli. Svakako da sam ja i sebi oprostila moj pogrešan izbor i svom pogrešnom izboru oprostila. Sam oprostila sve ono što nije među nama bilo kako treba, tako da je to normalno. Znate, normalno je da ljudi praštaju, jer najgore je kada se čovek nekako ukotvi, kada se okameni u toj nekoj paranoidnoj poziciji, poziciji progonjenog, poziciji mrzitelja. Mržnja je najgora ljudska emocija i ona je užasno štetna, ali štetna je upravo više za mrzitelja nego za objekt mržnje. Jer mrzitelj je taj koji se stalno truje mržnjom, objekt mržnje, do njega te otrovne igle mržnje nekada dopru, nekada i ne dopru. A objekt mržnje, odnosno mrzitelj, je taj koji stalno sebe truje tim ružnim mislima, ne da sebi da izađe, a ako ne oprostimo, onda ćemo nužno završiti kao mrzitelj. Kako ste se vi kao žena osjećali 90. godine u Hrvatskoj? Ja sam se, meni je bilo teško, znate, meni je bilo teško zato što sam ja negde imala decu. Moj prvi suprug je bio Hrvat, on naravno nije bio ustaša, ali je bio Hrvat i bio je i on pod jako velikim pritiskom. S druge strane, ja sam bila ćerka čoveka koji je bio lider Srba u Hrvatskoj, tako da sam se ja nalazila na liniji vatre. Vrlo često su me sumnjičili za neko izdajništvo, jer sam se eto tako udala za Hrvata. S druge strane su me ovi koji su bili ustašoidno nastrojeni, a njih je u to vreme nekako tog grupnog ludila bio jedan priličan broj, pa čak mnogi ljudi koji su tada mislili jako ružno su danas se pokajali zbog toga i ne bi danas ponovili te svoje misli niti ono što su radili. Znači, ja sam bila percipirana kao neka četnikuša, kao ćerka Jovana Raškovića, kao neko ko je odmah izdajnik Hrvatske, njene ideje, njene tisućugodišnje kulture, ko je remetilački faktor ka hrvatskoj državnosti koja je, eto,
toliko željena i koju su sada dobili, a sa kojom, verujte mi, danas svaki onaj Hrvat koji razmišlja na neki iskren način i koji je spreman da napravi uvid, oni ne znaju šta će sa tom državnošću, jer ona njima, sem nekog privida, nije donela ama baš ništa. Otac je moje najdraže biće. Razumevanje je sok života. Da se vratim unazad, promenila bih šta? Ne bih promenila ništa. Teški trenuci u životu mogu biti? Mogu biti i poučni da shvatimo šta je sreća. To smo negde i rekli kroz emisiju, ali nekako da, da zaokružimo. Voleti znači? Davati se i primati. I na samom kraju ove emisije, u budućnosti nastojaću da budem kakva? Još bolja, ali i dalje slobodna. Šta kažete sebi kada nije baš najbolje? Pa ništa, kažem, ja se uvek Bogu zahvalim. I kad je loše i kad je dobro, ali više mu se zahvalim kad je loše. Zato što iz takvih situacija, iz takvih trenutaka čovek više nauči. Nekako uspem, naučila sam da ne silujem stvari, pošto zašto. Sad mora da mi se dogodi to i to. Ne mora. Kad ne ide, ja jednostavno pustim, ostavim, čekam neko bolje vreme, neko pravo, istinsko vreme, da se to nešto dogodi. I možda je to jedna i od najvećih mudrosti da čovek uspe da prepozna kad je trenutak njegov, a kada nije. Dakle, mislite da zapravo život radi sve kako valja i treba i da mi samo moramo u nekim trenutcima, dakle negde možemo da intervenišemo, ali treba pustiti? Pa nije samo život tu. Najčešće smo mi krojači svoje sudbine. Mi znamo i tekako da sebi iskompliciramo život do iznemoglosti. Bez potrebe, jo? Da, ali najvažnija stvar je u tome što čovek stvarno može i sebe, a i druge da zaštiti od sebe u određenim trenucima, jer ne smatram tu da postoji samo zaštita sebe. Već mi nismo stvoreni da živimo sami. Imamo tu ipak i odgovornost prema saradnicima, porodici, prijateljima, jer niko nije dužan da trpi ono što je gabaritno, a vaše. I u tom slučaju je najbolje da čovjek pronađe neku svoju tehniku samozaštite, a pritom i zaštite okoline. Da. Znači, to je jako bitno. A ja sam odgovornija jer snosim odgovornost ne samo za moje bliske ljude, već i za svoje fanove, za svoju publiku. Jer ipak najbliža sam njima. Da, da. Kada govorimo o davanju emocija i toj otvorenosti, dakle, i lepom ponašanju prema drugima. Šta kada to naše lepo ponašanje ne izazove onaj efekat koji smo želeli, odnosno, da li postoje ljudi koji ne reaguju na ljubav? Naravno da postoje takvi slučaje, jer baš sad, dok me pitate, razmišljam o tome šta je ono kad mi se ne uzvrati za određenu stvar za koju sam se ja nesebično dala ili investirala u nečemu. Ako feedback nije onakav kakav bi trebao biti, a ne kakav očekujemo, onda moramo da razumemo onu drugu stranu, da zanemarimo naše očekivanja, naše očekivanja i već da se upitamo zašto to nije stiglo do druge strane. Jer moguće je da i zato postoji duboki razlog, a ljudi su jako
brzopleti i skloni tome da osuđuju. Ja sam, eto i to sam naučila da jednostavno svakome je dozvoljeno da me primi i doživi na način kakav on može i želi. A onaj ko ne želi, taj ne mora. Da, da. Onda i meni lakše. Jer prestalo je ono vreme kad sam se trudila pošto zašto dokazivati ljudima koliko ja to volim, koliko ja mogu da dam. Ne, to nema potrebe. Jednostavno, dovoljno je sve onako kako je, a ako uspem nekoga ubediti u nešto suprotno, onda je i to plus. Da. Zašto se čini da nam je možda veoma težak put prihvatanja samih sebe, odnosno sa svim, dakle, manama, vrlinama, nekako kada objasnimo, to se čini vrlo jednostavno, ali taj put traje? Pa traje zato što ljudi prvo se okrenu ka drugima. Znači, puno je lakše kritikovati druge nego sebe. I onda tu ta investicija te kritičnosti koja je okrenuta prema drugim ljudima, to je jedan proces koji traje. To mislim da ne postoji čovjek koji nije sklon tome. Možemo mi sebe deklarirati kao savršene, ali niko nije savršen. I svakome se dogodi, pa makar i ne izreko to, da pomisli. Da pomisli. Ja... kad se ovako vratim, kad vratim film unazad, desi mi se da uhvatim samu sebe kad mi prođe misao koja je jednostavno, kažem, kako sam mogla ovo da pomislim uopšte? Mogla sam zato što sam čovek i zato što sam sklona tome da pogrešim. Jedino što mogu u tom trenutku je da tražim oprost neba i da kažem da ću sljedeći puta malo više paziti kad bilo šta pomislim. Da. E, to je bumerang. Tako je, tako je. Kako ste se u mlađim danima borili protiv ljudi koji su vas povređivali? Jeste li se borili? Kad sam bila mlada, ja nisam uopšte bila svjesna da mi ljudi povređuju ili da žele da me povrede. Jer nisam mogla uopšte da konstatujem... kroz svet u kome sam živjela, u kome sam odrasla, gdje je vladala ljudskost, harmonija, jedno vaspitanje i način kako se treba obhoditi ne samo prema poznatima, već i nepoznatim ljudima i koliko treba poštovati druge, koliko treba uvaživati tuđe živote, zapravo i ne uspoređivati ih uopšte sa nečim što je samo moja percepcija. Mogu reći da nisam dugo vremena uopšte primećivala kad neko želi da me povredi. I možda to je bila moja najveća zaštita. Da, sam da, da, tako. A uz to da ne kažem da sam imala tu sreću da sam veoma mlada upoznala Romea koji me odmah stavio. Koliko godina ste imali? Imala sam 16,5 godina. 16,5 godina i Rome je bukvalno sve učinio da me stavi ispod staklenog zvona. Do mene se nije dolazilo uopšte. I dalje sam mogla da živim pod mojim naočalama koje su stvarno sačuvale onaj moj svet. I upravo zbog toga, naravno, život me nije štedeo. Ja sam doživljavala razne uspone i padove, još veoma mlada, ali u svakom slučaju bila sam zaštićena od tog spoljašnog sveta koji je možda vrebao na mene i čekao da mi kad tad slomi krila, ali evo do dan danas, hvala Bogu, nisu uspeli. Da, da. Jeste li u takvim situacijama teškim kakve svaki čovjek doživljava tražili neku krivicu u sebi? Neretko mi krećemo od sebe, pa šta sam sad učinio, zbog čega, ako nisam imao loše misli, zbog čega taj neko meni nešto čini ili ljudi oko nas? Koliko ste ukrivljavali sebe, hoću pa, da kažem? Mislim da bi bilo, svet bi bio savršen kad bi svi krenuli iz ove kad bi sebe pitali, jel? Tačka, kad bi sebe prvo pitali šta sam ja skrivio. Obično ljudi pitaju šta mi je ove, zašto mi je ove to napravio. Kad krenemo od sebe, onda je to puno bolje, ali i puno teže.
puno je teža. U svakom slučaju ja sam sebe, naravno, kad bi se nešto dogodilo, čovjek uvek krene od te tačke da sebe odbrani. I to je nekako prirodno. Ali zato postoje uvek ljudi u našem životu koji nas podsete, koji nas vrate na tačku realnost, koja se zove realnost, koja se zove objektivnost. Kad iz njihovih primjera naučimo šta je u stvari ono što pogrešno postupamo i ponašamo se prema spoljašnjem svetu. Mislim da kad čovjek izađe iz svog gnezda, ima više šansi biti povređivan nego li zaštićen. Ali uvek je dobro vratiti se u svoje gnezdo i sve lepo promisliti i naterati sebe da stvarno nađeš istinu u istini. To je težak proces. Ne moramo da imenujemo ljude, ali koliko možete da kažete da ste u životu imali prijatelja? Koliko ih je? Mogu da vam kažem da po tom pitanju ja sam jedna izuzetno srećna žena. Ja sam imala jako dobrih ljudi oko sebe. Verovatno me je Bog hteo samim tim zaštititi. Upravo zbog toga i postoji ova moja nova pesma, Dona. Dona koja je posvećena mojim donama koji su očuvale i zaštitile to, ajmo reći, na neki način, tu svetost čistih osjećanja u meni, da nikad ne potkleknem pred zlom i ne dozvolim da mi umrlja ni jedno. Ma koliko god bila teška, bilo je teških situacija, ali mislim da ja sam neko ko se može pohvaliti okruženjem dobrih ljudi, dobrih prijatelja, ljudi koji su uvek umeli da izgovore istinu na glas, pa po ceni da mi izgube. Ako ona nije prijatna. Da, riskirali su često puta i meni je bilo jako teško, jer nekad stvarno je teško čuti istinu. Pogotovo u trenutku kad mi želimo sebe da slažemo nekom svojom istinom. Ali to su prijatelji. To su prijatelji. Jel danas bude pomešan nekad taj osjećaj i zapravo, dakle, i mogućnost razdvajanja srca i ega, odnosno da kažete, a da, ovo se ego javlja, to sad nećemo slušati. Jel se pojavi nekad taj ego, jel se vrati? U tom nekom negativnom smislu? U negativnom smislu ne, nikad. Ali smatram da je određena doza ega potrebna, onaj zdravi ego, kad čovjek stvara velike stvari i kad treba da se odupre nekim spoljašnjim energijama i pokušajima da ti neko upadne u sistem kreativnosti, razmišljanja i da se trudi da postane dominantan na nečemu što nije uopšte njegova. Tada je potrebno, ali u biti mislim da srce i ego nemaju nikakve rodbinske veze. Ne. I kada srce kaže jedno, na primjer ljubav ka jednoj strani, a ego kaže ne, nemoj tamo ići, možda se opečeš. To je strah. Kad srce kaže, onda mora se riskirati. Bolje pogrešiti. Nego žaliti. Nego žaliti što nešto nisi pokušao ili probao. To je naravno u granicama normala. Da, i da. Zna se. I ne velikih nekih strašnih rizika. Da. Apsolutno. Smatrate li da možda, kažete, bili ste jako maženi i paženi, pa onda posle u vezi također nekako zaštićeni, da čovjek tako kako je naučio u kući da izgleda ljubav, posle to traži i u životu?
Dakle, ako ste bili maženi i paženi kod kuće... Tu je problem. Tu je problem koji... ta navika da budeš uvek voljen, mažen, pažen. I kad izađeš iz tog sveta i kreneš onaj drugi, gde te čeka nepoznato, gde te čeka neki drugi svet, neki drugi ljudi, od jedan puta suočiš se sa trenucima da... Šok. Šok, da. Bilo je i takvih perioda kad sam žudela za time i kad sam očekivala da će svi, da će ostali jednako izražavati emocije na način kao što sam ja to radila, to je bilo nemoguće, to je, mislim, mišljeni znači, paspo. Da. To je bilo nešto što sam morala jako brzo da što pre da naučim da do tako ne ide i mislim da danas je sve lakše. Sam mirna po tom pitanju. Da, da. Jeste svog sina onda drugačije naučili, dakle, da nema ta očekivanja da će ga svi maziti i voleti? Ne, njega ne učim, on uči mene. Aha. On uči mene. Od malih nogu? Od malih nogu. Šta je prvo što da si naučila? To je ta sakralna mudrost koju mala deca poseduju i samo čovjek treba da bude isto dovoljno mudar pa da to prati. I dan danas učim od njega. Da. Šta je najskorije čega se sećate da vas je naučio sad u poslednje vreme? Najskorije... Ili ne mora najskorije, nešto što vam je najupečatljivije? Ima toliko puno stvari. Ali mislim da bi mi zamerio kad bi pričala... Puno osobi. I uopšte pričali o tom. Da, on ne voli kad pričamo o njemu u medijima to... Ne voli javnost. I imamo neki tako prećutni dogovor sa Romeom da njega ne eksponiramo u našim intervjuima. Reći ću samo da sam jako ponosna na njega. Da. To mi ne može zabraniti. Ljubav mi ne može zabraniti. Zagrljaj je za mene, na primjer. Zagrljaj je za mene kad budete obgrljani dušom. Volela bih da... Da učinim još što šta dobrog. Sada dozvoljavam da... Sada dozvoljavam da me drugi poznaju istinski. Volim sebe kada činim šta? Kada ćutim. Sjajno. Osjećam se radosno kada... Vidim tuđu radost. Sada biram da... Da ne prosipam energiju svugde. I za kraj, ljubav je kada... Ne razmišljate o tome. Ja još uvijek se držim nekakvih sistema života gdje ti pamet ne smeta. Jer ako ti pamet smeta, ona te vodi na krivu stranu, ti zadreš, upreš. Beznačajno. To je ta uzaludnost koju ja ne podnosim, koju sve više izbacujem. Šta znači pamet smeta? Pa, da vam kažem nešto. Mi smo u mnogim stvarima vaspitani društveno, sociološki i tako dalje. I ušli smo u neke okvire, u neke ramove i nešto što nam je natrag. Dakle, ne postoji čovjek koji neće lijepo priču ispričati kako treba. Ali da li on to što lijepo priča, da li on to i u životu sprovodi? To je ta neka velika razlika. Pazite, ja imam neke dileme koje su vrlo, vrlo zanimljive. Dakle, ja imam sreću da moj otac ima 96 godina. Ljudi se čude zašto ga ja spominjem. Pa pazite, moj otac i dan danas strahovito puno drži do svog obraza. Još se drži i starih... Svojih kodeksa. ...principa i kodeksa. Dakle, ako on poznaje čovjeka 55 godina i dođe kući nervozan,
i kaže, nešto sam mu rekao, naljutit će mi se. Ja rekao, neće tata sigurno. Ma naljutit će se 100%, propade mi 55 godina prijateljstva zbog jedne riječi. To savremen svijet jedva da, da ukapira. Jel? Dobro, poznaje. I sad, ja postavljam pitanje, da li ja sada čuvam obraz ocu zato što mi je živ i da li bih ovakav bio? Daleko bilo da nije živ, jel? Ja i dalje vjerujem da moj tata prvo neće umrijeti, nikad. Kako, do 116. su živjeli? Pa dobro, imali smo jednog pretka koji je bio sam. Ne, ali zanimljivo je, znate šta, postoje neke stvari koje je jako teško, ja sad malo skočim sa teme. Pa dobro, tako ali, su nam misli. Postoji neka zanimljivost. Dakle, kada bi sad sjeli da čekamo smrt, bilo bi glupo. Dakle, meni je mnogo bolje da vjerujem da nikad neće umrijeti. Možda i hoću. Dakle, možda hoće, ja gledam tako na život. Možda i hoće umrijeti, otkud znam. Ali mi se čini da neću jer volim da živi. Moj otac isto tako, voli da živi. Što bi umirao? Da, jel me razumijete? Sjajno, sjajno. Dakle, to kada se iznenadi, pa ne, niste više ni svjesni. Jer ako uzmete da čekate, dakle, uključenje mozga, ponekad, u te forme, tako, je zapravo ogromna smetnja. Mnogo ljudi bolje žive i bolje se kroz život nose instinktima. Mada, kada nešto očekujete i to se dogodi, da li je to instinkt? Jer vi to inače očekujete. Znači, dakle, ste već postoje strašno logične stvari. Prepoznavali da će doći. A to postoje strašno logične stvari. Znate, na vrh Lovćena kad prospijete kantu vode, ta voda tačno nađe put do mora. Ne trebate je vi voditi, onda tačno zna. Da. Je li tako? Da. Dakle, to je, i to nije ništa nepredvidivo. Dakle, pustiti život. Apsolutno. I ljudi nekako, čini se, često imaju predrasude u vezi muzičara, rock'n'rolla, pa dakle vezuje se za neozbiljan i neuredan način života, a ono što je vas krasilo, kako da kažem, dok ste okupljali bendove, dok ste radili, to se znala disciplina. Dakle, nije u čolinom bendu, ili tako, smelo da se puši, da se pije, pa dobro, nije smilo da se puši, i da se razgovara pred koncert, što je jako pa važno, da ne biste došli u neke sukobe. Pa da vam kažem nešto. Ja sam svaki dan na Kalinić pijaci, ja obožavam Kalinić pijaci, meni je tamo slika i prilika društva u kojem živim. Kada je čovjek gladan, on ide da kupi hranu, on prodavca i ne vidi. Prodavac može da bude nervozan, može da bude ljut, može da bude tužan, može da bude vesel. Sve ti je isto, jer ti gledaš hranu. Ali kad ti ideš na koncert, ne mogu ja i nemam pravo biti ni nervozan, ni ljut, ni neraspoložen. Dakle, trgovina emocijom, ako je to tako po znacima navoda možemo nazvati, je nešto sasvim drugo. E pa sada, da li toliko i toliko hiljada ljudi imaju pravo da dođu na koncert? Ja kažem, iznervirala me nešto žena, nisam platio neki račun, policajac me zaustavio, nisam bio vezan i sad sam ja, imam li ja to pravo prema onim ljudima koji tu dolaze? Dakle, nisu to nikakve discipline vojničke, to su discipline odnosa prema stvarima. Dakle, ako imam veliki koncert i treba da budem skoncentrisan 3, 3,5 sata, a meni koncert traje od trenutka kada odem od kuće dok se ne vratim kući, onda ja nemam pravo da se dekoncentrišem. Isključivanje mobilnog telefona, još zašto. Jer gledajte, ja sam imao nekoliko puta, ne nekoliko, milion puta, zove vas neko na 5 minuta pred koncertom, gdje su meni karte? Mislim, baš bih volio da Saleta Đorđevića neko pred finale zove gdje su meni, gdje si mi ostavio one karte. Da, pa zato postoji karantin. Da. E, dakle, da bi bili iskreni i pošteni prema poslu koji radimo, a fakat je da ja, Boga mi, od prvog puta kad sam zasvirao, već ima 48 godina. Za ozbiljne koncerte, mislim, nema sad ni neozbiljnih, ja za svaki koncert uđem u tu priču, ali vodim računa šta jedem danas ako imam sutra večer koncert. Jer ako danas jedem biftek, džigericu i tako neke teško varljive stvari, sutra neće biti dovoljno lagane jednostavno energije. Jednostavno nisi, ne da se skoncentrišeš, jednostavno mozak ti je opterećen, radi, dakle, mislim da i u sportu tako, eto, ja sam bio sportista, ali ne profesionalno, nego negdje sa 16-17 godina sam prekinuo, bio sam plivač i waterpolist. Čovjek je snažan kad počne da troši rezervnu kaloriju. Čovjek je pametan kada nešto zna, nešto je stekao malo prije. Ono što si stekao malo prije, još uvijek ti to nisi sažvako, ne možeš se time baratati. Nemam nikakvu motivaciju, aha, ovdje ću svirati bolje.
Imam ja moje prijatelje Rome iz Vladičinog Hana, sa kojima ja često sarađujem. Ja sam ih pitao otvoreno, da li bolje svirate kad vam neko zalijepi pare račun ili ne? Sviram isto. Dakle, možda dakle, samo taj pravi mali profesionalci. Možda... Jeste, ali spoljna informacija naših života je ta, moraš imati radi, zaradi, tako dalje. Dakle, ja, moj sin ima 19 godina i želim da ga naučim samo jednu stvar. Da sve što ima, ima u glavi. Jer samo znanje vrijedi. Zbog čega nikad niste probali drogu? Bilo je situacija gdje sam se plašio. Generalno sam se plašio, zato što kad sam bio mali, kod moje komšije su izdavale ljeti turistima sobe. Došla je jedan momak i jedna djevojka. Ja mislim da 7 dana nisu izašli iz te sobe. I žena je zvala policiju. Poslije mi smo samo saznali da su se stalno drogirali. To je baš bilo davno, 66. ili 7. godine. Mislim da je to najljepša djevojka koju sam ikad u životu vidio. Bila je moderna, bila je savremena, bila je prelijepa. Iz Beograda inače. I sljedeće ljeto sam je očekivao opet da će dođe. Neko je nju poznao i rekao mi da je 2 mjeseca posle toga umrla. Dakle, to je jedna od stvari koja mi se ucrtala i urezala u mozak. A s druge strane, što se tiče, mislim, ovih lakih droga, ne znam, tipa marihuana, hašiš, meni to smrdi kao buđ. Mislim, možda je to sreća, možda ne znam. Nekome to miriše, a meni to smrdi. Dakle, pušio sam ja. Ne drogu, nego cigarete. Ali mislim, oko 30 godina, ne pušim, 27, 8, tako nešto. Nije ni bitno. Ne brojim te godine. Kako si se onda osjećao gledajući Ipeta Ivendića koji polako odlazi ili pak Preleta koji je značajna figura u tvom životu bio, ja sad pređoh na ti, izvinjavam se, koji su dakle bili u paklu poroka, što alkohola, što droge. Kako ste se osjećali tada? Ja sam sa Ipetom bio stvarno veliki prijatelj. Baš veliki prijatelj. Kolege koji su se uvažavali. Em smo generacija, em nekako... Šta znam, on je za mene sigurno bio pravi, pravcati rock'n'roll tip. Dakle, ne bubnjar, nego tip. Sreo sam ga jedan put na Terazijama. Dobro, Bijelo dugme je malo bilo popularnije, pa su samim tim imali više novca. Ali nisu to neki novci bili. Danas je... Kako mi zamišljamo to. Petoparački band danas ima više para nego tada. I on mi je rekao, ej, šta radiš? Ja rekao, ništa, idem nešto. Ima neki hobaj. Kaže, ja idem u London, doći jutra večer, jer su jutra večer bilo ovdje koncert. Idem nešto do Londona, moram nešto da uzmem. Jer ako čekaj da je Ipe, kako? Pa aj sa mnom ako hoćeš. Pa kaže, ja rekao, pa dok kako, nemam para. Ajde, platit ću ti ja. Dakle, gledajte. Da ti plati kartu do Londona, da prespavaš s njime tamo. Dakle, ne postavlja se pitanje uopšte novca. On je bio pravi, pravcati rock'n'roll tip, široke duše i širokog. E sada, njegovi poroci uopšte nisu bili toliki poroci koliko to mi sve od svake muve napravimo slona. Jer pazite, da su to toliki poroci, pa to ne bi se moglo baš izdržati. Nije baš, pazite, nije lako umrijeti. Ali, kako bih rekao, znam da je teško živjeti, ali ne možeš lako ni otići svoje volje. Ne možeš lako uništiti život. Ali vjerujte mi, sa drogom ga najlakše uništi. Pritom što je neke faze, znam od nekih prijatelja koje su baš onako katastrofalne, ne bih uopšte tu temu širio, nije to ni radosno, nego to je jedan očaj gdje upadnete i hvali vam začkoljica da vam je neko kao riba kad... Samo jednu stvar, ma samo, pazite, riba pliva... I na gori i na dole. Na jedan put se uhvati zon i ti je izvučeš na... E, upravo takva jedna začkoljica hvali da izvučeš čovjeka, ali da li ćeš ga potrefiti ili ne, to je sad veliko pitanje. Ja uvijek mislim da hoću. Ima ljudi koji su mi za neke stvari zahvalni, upravo zato što sam ih povukao. Ali je bilo na vrijeme. Ali mislim da... Da, postoji to vrijeme. Gledajte, najteže je... Ja imam neke tako teorije. Ako ja sada razmišljam o nečemu, što je moja mora,
I svaki dan to odlažem i svaki dan razmišljam. A na kraju ću to morati uraditi. Hajde da ga uradim odmah. I više ne razmišljam i stvar sam završio. Dakle, to je suština u snazi karaktera za izbavlje, da čovjek sam sebe izbavi. Jer zelo da ga vučeš ako on nije u glavi to raščistio. Kako mirite u sebi to nestrpljenje i s druge strane strpljenje? Kao jako mali ste otkrili da za život treba biti strpljivi i da prođu neke teške situacije, a s druge strane nestrpljivo ste čekali rezultate u plivanju u vaterpolu, kao što ste rekli, pa ste onda digli ruke od sporta. Kako može da se pomiri nestrpljenje i strpljenje? Ja sam se prepao. Plašio sam se lopte, ali drugačije su lopte bile nego sada. Trenirao sam sa starijim od sebe puno i oni su bili već snažni momci, 18, 19, 20 godina, pa onda se nekad dođe i prvi tim, ne znam, sjećam se Deja Dabovića koji je zlatnu medalju osvojio u Meksiku 68. godine, Mirka Sandića, Cikote i ovih novljanskih vaterpolista, koji su to snažni šutevi bili. A tada su bile lopte slične kao odbojkaške, ali malo teže. Pa smo ih mazali parketnom mašću da se ne bi natopile vode, ali posle pola sata to se natopi vode i ta lopta više nema kilogram ili pola kila, nego ima 3 kila. Pa kad te zvekne u glavu, sačuvaj me majko. Dakle, ja sam se prepao, inače sam bio jako talentovan golman. I nisam imao tu vrstu nestrpljenja. Ja i sada imam tu vrstu strpljenja dovoljno. I tada, kako nisam ja bio nestrpljiv, jao, kad će finale? Pa ne, znate šta, najgluplja stvar u životu je iščekivati vrijeme. Jer jedino... Vrijeme ide. Niti stoji, niti je brže, niti je sporije. Ne može. Čekaš autobus i nerviraš se kad će doći. Da, sjajno. Totalno glupo. I trošiti tako živce na takve stvari, onda je to poprilično nekako, kad se uhvatiš, budalasto. A ne trošiš ih tamo gdje treba. Gdje treba nešto ozbiljno uraditi na sebi. Da se potegne, uradi, nauči. Znate, ima jedna... Ludimo do njih proforme u avionima. Stavite masku i tako dalje. Ali je suština tu. Prvo sebi. Da, da bi mogao drugome pomoći. Znači, da bih mogao djetetu bilo šta uraditi u životu, pa moram prvo da budem ja taj, da prvo to sa sobom raščitim i da prvo sebi pomognem. Da. I to je uvijek jako važno. Šta ću ti ja da me vučeš? Ako te ostavi djevojka, strašno je voliš, jako je teško. Ljubav je fizički bol, nije to samo psihički, i duhovni, i duševni. Dakle, emocije su čudo. One mogu sve. Ništa tako nije snažno kao emocije. Ništa. Kakva atomska bomba, to je smiješno. Emocija je čudo. Ali u svakom slučaju, ako uzmete u datom trenutku i bacate na ovu stranu ono što nije valjalo, a ovdje ono što je valjalo. I ako ste dovoljno objektivni i realni da sagledate, onda će vam se dogoditi najčešće neka ona ide, bolje je i za nju i za nju. I bit će, kako bih rekao, mirnodopsko, bit će iz duše, bit će istina. I neće vas boljeti. To je najlakši put da vas ne boli. To je iskrenost prema sebi. Najlakši put. A za to treba hrabrost velik. Dakle, mene pitaju ljudi zašto se ne ženi. Zato što ne mogu da izdržim želju žena pored koje... Njoj nije dovoljna ljubav. Ne, ljubav je za ljubav. Ali treba malo adrenalina, problematike, da se radi, da se pocije, Boži dan, ore oko toga, da se to promi. Pa ko će to otrgati? Mislim, je bilo pokušaj. Pa malo karikiram, ali pa kada je to tako? Dragoljub, je bilo pokušaj bar da se... Da ja učestvujem. Pa da, da se potrudite. Kako učestvujem? Učestvujem ovako, malo promatram, počne da mi biva smiješno i onda te... Ali, kako mi se sad ispašću neki, ne znam, neke detalje iz takvih situacija spominjem, dakle, nije to da ja to skroz negiram i nije to baš sve tako jednostavno, ali to je put. To je put, jer mene taj frazirung koji se stalno pojavljuje, treba ovako, treba ovako, treba ovo, treba ovo. Kodeksi moralni. Da, ali ja hoću da mi ljudi to pokažu. Na delu. Da. Dakle, to što treba, znam ja što treba. Vrlo dobro znam što treba. I na mjesecu da sam znao bih što treba. Treba živjeti. A kako? Ajde da vidimo kako. Je li tako? Ljudi vole da mijenjaju. Ljudi vole da obrađuju. Dakle, ako vi pustite ljubav da ona sama dođe ili ne dođe,
ona će sigurno doći ako ste vi raspoloženi. Ali vi sa vašim uticajima sa strane ili je ubijete ili je otjerate. Što? Ili u sebi, jer na kraju krajeva nisam siguran ako nešto zavolim da neću to realizovati. Nisam siguran. Dakle, ne mogu sada da kažem sebi šta znam, mogu da letim da. Bez nešto, krila. Da, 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 da. Razumijete? Pominjali smo neke ljude koji su imali značajan uticaj, postoji taj divan prijatelj iz detinjstva koji više nije među nama. Jesu to bili učitelji života? Pa da vam kažem nešto, momak koga sam ja najviše volio u mom životu, drug, jel? Uh-huh. On je poginuo 70. godine, u septembru. Ja sam imao tada 16 godina. On imao 14. Ali mi je on me naučio i pokazao kako ne smiješ sve uzeti što ti se pruži. On je sa 14 godina sve prošao. Svirao je klavijature, govorio 5 jezika, bio dobar đak u školi, znao je svira gitaru, odličan sport, sve je vozio auto, sve mu Bog dao. Ma sve. On je toliko brzo živio da nije mogao duže živjeti. I naravno, to nije sudbina. Ljudi kažu, sudbina. Ne, to je brzina života. E, imamo jedan slučaj koji ja ovako postavljam kao pitanje ili ne. Ne mogu reći sumnju, a Boga mi i sumnju. Zašto stvarno pravi i pravcati genijalni ljudi koji su živjeli ispred vremena kratko žive? Zato što odžive život. Da. Odžive život. Jasan im je mnogo unaprijed. E, postoje... Oni su rođeni genijalni i postoje drugi ljudi koji su također genijalni, ali koji iskustvom i vremenom stiču tu genijalnost. Recimo, ja nisam taj koji prosuđuje, ali ja volim kad je neko dugo živio ili relativno dugo, kao Ivo Andrić, pa nam toliko ostavio. Da je malo živio, ne bi nam mogao toliko ostaviti. A stvarno je fascinantno koliko je Beethoven i Mozart, koliko su ostavili sa tako malo. A onda sad postavljam pitanje, sam sebi i o Njegošu. Kratko je živio, malo je ostavio, a strašno značajno. Ili mi nemamo drugo, pa se hvalimo s tim. Šalim se, naravno, ali sigurno je ovaj. Da. Dakle, mislim da ono što ponesete iz kuće, od oca i od majke, i od njihovih, to se nekako prenosi S koljena na koljeno. Način vaspitanja. Da, mislim da je to ključ da prihvatate stvari i da učite se životu. I da cijenite život. Mm-hmm. Jer, kako bih rekao, ne mogu ja sad sjesti negdje, sad ću ja moj život da cijenim. Ne. Moji odnos i moje dijelo prema meni to zna. Dakle, šta znam, ja sam imao strašnih nekih stvari u životu gdje sam vrlo brzo provalio laž. A mislim da je važnije provaliti laž nego znati šta je istina. Iako je istina samo jedna, a laž i milijardu. Ali kad provališ laž, to je divno. A suštinski uvijek je ljudska ćud veći problem od bilo čega. Generalno, ljudska ćud je zato je umjetnost malo bolja. Ćud ide u drugi plan. Da zaključimo ovaj razgovor pitanjem kako da budemo bolji jedni prema drugima i kako da se volimo više. Ako se okreneš sebi i ako imaš važnog čovjeka zbog svog djeteta, primjera radi, a uzmi oca i majku. Uh-huh. I ako imaš prepoznavanje u svom djetetu nekih stvari zbog čega više nisi sa drugim roditeljem, a prepoznaš to u sinu, jedino ti ostaje da to zavoliš. Jer kad to zavoliš, onda ćeš pomoći i sinu, i tome, i svakome. I ovom, da. Dakle, ne mogu ja ljubav rješavati da mi neko kaže, slušaj, evo ti recept, pa stavi kockicu kokošije i juhe u ovo, pa ćeš ovo ovako. Ovo ne. To se rješava unutar, u čovjeku. Dakle, strpljenjem i blagostanjem, kada dovedeš, kako bih rekao, ima nešto u ovim našim životima što je nekad i apsurdno.
Evo, konkretno ja pričam o ovom pritisku. Pritisak gornji i donji kad se izravnaju, gotovo si. Ali kada ti izravnaš neke druge egale u svom organizmu koje nisu pritisak, a jesu kontre, ti si dobar čovjek. Tako da, malo je apsurdno, jeste, ali u svakom slučaju, gajeći moju mržnju prema bilo kome, neću ništa postići. Ne, bit će meni teško. Ulažem ogromnu energiju uzaludno u nešto. Dakle, mi imamo 1000 slučajeva neuspješnosti na ovom svijetu zato što ljudi nisu osvetoljubivi. Jer narod, sa strane gledano, voli da vidi osvetu. Oh, to mu je, ma, samo da mu se osvetu. A postoje ljudi koji, ok, ovo ti je bilo do ovde, ovdje ćemo da zatvorimo ovdje, i više, kraj, i više ja nemam vremena da sada toliko godina tebi vraćam ono što si ti meni nosio zla. To generalno narod ne voli, ali ne voli upravo zato što je razvijeno sve ovo drugo što podhranjuje sve koje kakve taštine, sujete, komplekse i tako dalje. I tu dolazi do jednog ogromnog problema. Tako da, negdje Voliti sebe, biti svoj. Pa da, ali ne, pazite, samože, ja ne umijem ja to reći kao formulu, nema tu formule. To je, puno toga smo dovedeš rekli sebe, dovedeš sebe u jedno stanje egala, recimo šta znam, ja strašno volim, volio sam ja i kao klinac selo. Ali nisam ja volio selo zato što je tamo priroda je lijepa, kao što bi bila ljepša od sređenog Beograda kad imate jedan dio sređen, lijepa. Ali moram priznati da sretan sam kad sretnem kravu koja me zabrinuto gleda. I ja razmišljam šta li ona meni misli. Mislim ja njoj, misli ona meni. Šta najčešće misli krava? Ja ne znam šta misli, a očigledno čime gleda nešto nije u redu. Jer me ne bi primijetila. Aha, bio bih sastavni dio njene svakodnevnice. Ukoliko nije strah. Ali nisam nastupio prema njoj agresivno. Dakle, krava je sretna. Baš zato što možda ništa ne misli. Ali veliko je pitanje da li misli. Jer mi to ne možemo nikad znati. Ne možemo da uđemo u njen mozak. Koliko god tehnološki napredovali, ne možemo. Manje da mislimo. Ne možemo. Vraćamo se na početak razgovora. Manje taj mozak. Mislim da jednostavno, kako bih rekao, ja sam inače jedan od onih ljudi koji želim da se svojim dijelom odužim svom životu. Tako je. I da se okrećem prema naprijed. Moj svaki pogled je okrenut prema sinu i budućnosti.